Ćao ljudi, šta ima? Danas ću da vam pokažem jednu zanimljivu stvar koja se meni desila. A to je ovo. Ja sam, pošto vidio da svi na internetu menjaju ove start menije i ajde kao ja da promenim, ja skinem taj program, sve lepo uradim. I ja vidite ovdje, ja sam otvorio ovo kad sam stavio i obično sam imao po 10, ali vidite ja koliko ja imam. Ja ovdje imam preko 50 ovih, znači imam stvarno dosta. Ne, pazite, 226 imam change buttona, tako da stvarno imam ogromno, mislim da su to svi koji postoje. I pazite sad ovo, vidite ovu moju poziciju, ja sam mislila da napravim u Photoshopu jedan start button koji će meni da izgleda kao ovo. Ali prvo sam malo gledao po ovome, tražio, gledao neke tu start buttone onako. I odjednom ja tako idem i ja pronađem jedan start button koji je, ne znam da bi ga čak mogao da... Ja nađem ovo, samo da ga pronađem opet ovdje. Evo ga. I vidite, ja sam našao, znači, ovo je start button. I pogledajte, koliko je on, znači, sličan ovoj mojoj pozadini, vidite. Gledajte. Evo moje pozadine, evo start buttona. Evo sad ću vam pokažem ovdje. Evo ovako, znači kao ovo vidite i iznad Windows belo, znači ekstra, kao boje moje kanala, moje pozadine. I kad stavim kao ova strelica na gore, ide na gore i strelica na dole, kao ću ga spustim. I eto, to je to, vidimo se na kojem sljedećem snimku. Doviđenja.